pratite Dnevnik. S obzirom da u zimskom periodu nema planiranih radova niti planskih isključenja vode, radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija koriste jesenje sunčane dane da obave neodložne radove na sanaciji vodovodne mreže. Zbog takvih radova u blizini autobuske stanice jedan deo grada danas pre podne bio je bez vode. U zimskom periodu možemo očekivati redovno vodosnabdevanje, najavljuju nadležni. Sa namerom da se stanarima solitera u blizini autobuske stanice obezbedi stabilnije snabdevanje vodom, počeli su radovi na prespajanju cevi na vodovodnoj mreži, usled čega je jedan deo grada bio bez vode. Pa uzrok je problem snabdevanja sa vodom solitera koji je ovde iza nas, zato što je priključak bio sa druge strane, sa druge ulice, međutim, prilikom radova došlo je do nekih oštećenja. Neko rešenje privremeno je urađeno. Stanari solitera nisu bili bez vode, ali to snabdevanje nije stabilno, ne bi bilo zapravo u dužem periodu, s obzirom da nailazi zimski period. U zimskom periodu, kaže Nedeljković, možemo očekivati uredno vodosnabdevanje. Generalno vodosnabdevanja, moram da kažem da je ono zaista stabilno. Voda za piće ima dovoljno, voda za piće je potpuno ispravna po svim karakteristikama, po svim pokazateljima i analizama. Tako sa te strane, znači, imamo stabilno vodosnabdevanje. Što se tiče vodovodne mreže, to je nešto sasvim drugo. Mi smo tokom letnjeg perioda puno toga uradili, dosta vodovodne mreže, tamo gde je bilo najkritičnije, rekonstruisali. I sad za naredni period, za zimski period, ne očekujem da će biti nekih velikih problema. Normalno, mreža, vodovod je, kako kažem, dinamička stvar. Svakog dana mi imamo intervencije, ali to su intervencije manjeg obima koje se brzo završavaju. S obzirom da u zimskom periodu nema planskih radova, samim tim ni planiranih isključenja, radnici vodovoda koriste još uvek sunčane jesenje dane kako bi završili sve neodložne radove koji su preduslov za redovno vodosnabdevanje.